Ima jedna stvar koja se prosto uvukla među nas i mi je čak često koristimo, a ne bi smeli. I trudite se da ne koristimo. Kada nekom kažete iz tog vremena da je toliko ljudi stradalo, znate šta će onda kaže? Bilo je tako vreme. Tom rečenicom on oslobađa sve odgovornosti. A koga optužuje? Optužuje tvorca vremena. Dakle, Bog je kriv što se tako dešavalo. A Bog nam sve što daje, daje dobro. Od nas ljudi zavisi hoćemo li to dobro da iskoristimo na dobro i na naše spasenje, ili ćemo da iskoristimo na propast i svoju i naših bližnjih.